I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na moj klip. Danas ćemo raditi rajke, ocjenjivanje i pregled ovog diseka. Rajke je snimio disek koji se zove Lutkica na Ultraša. Tako da, hajde da vidimo kako ovo zvuči. Ok, oni šetaju, evo gledat će sada počne, da vidimo šta i kako je uradio. A iskreno, izvinjavam se, taj Ultraš, ne znam ni ko je to uopšte, nisam nikad ni ulazio u njegov kanal, tako da ne znam ni o kome se radi to, ali ajde. 3-33, lutkica besna je, trpanje ne prestaje, u minusu on nestaje, perešta kešer, glupi su klinci, u sledećem klipu Duda u bici. 3-33, lutkica besna je, trpanje ne prestaje, u minusu on nestaje, perešta kešer, glupi su klinci, u sledećem... Ok, vozi. Ja si ljudi nisam sad spavao, tek sam se sad probudio, tako da... Ok, znači vozi, 3-33, lutkica nestaje, i tako dalje, nisam zapamtio tekst, ali ajde. Idemo dalje. Klipu Duda u bici. 3-33, lutkica besna je, trpanje ne prestaje, u minusu on nestaje, perešta kešer, glupi su klinci, u sledećem klipu Duda u bici. 3-33, lutkica besna je, trpanje ne prestaje. Ok, znači ponavljam, ne znam ja nekoliko puta 3-33, ali dobro. U minusu on nestaje, perešta kešer, glupi su klinci, u sledećem klipu Duda u bici. Izgradi kontent, normalan nisi, klidu klipa fake, bolestan ti si, moj uspeh baš jako te boli. Zapalim trend, brda da gori, preko tuđih leđa, svako to voli. Ok, dobro. Za sad tekst je ok, spot sniman u gradu, vidi se, znači u gradu, na ulici snimano. Ok, znači tekst 1.9 za sada, ali vidjet ćemo što će biti, a spot 8. Bacom ali čupavi zapažnju moli, hardcore retard ološi losi, nakon ovog versa švorci gotov si. Šmari se svima, kopje vrlina, lekcija stiže, poruka svima, lutkica pada svojim disovima, maramicu daj mi, čisti mi se slina, sad ode jedna, doće i druga. Ok, dobro ide, vozi i tako dalje, ali još mi nije jasno ko je taj Ultraš, morat ću ući baš na njegov kanal da vidimo ko je taj, ali dobro. Vama sredi tuga dok kuća mi pljuga, bedak i bol, ostavam to, tonete ko Titanik, ne shvatate to. Sikstim stopama ideš i ti, pretiš na Insta, jadan si lik, zar ne vidiš šta imaš na glavi, izgledaš kao Fegetić pravi, pišeš svima ne... Da, kad sam prvi put slušao ovaj disek, kad je rekao Fegetić, ja sam mislio da je snimio disek na Vanimi, ali nisam čitao uopšte naslov da piše Ultraš, player disek, tako nešto ide. Ja sam mislio da kad je rekao Fegetić, ja sam mislio da je na Vanimi snimio disek, ali ok. Sad sam saznao da je na Ultraša i da je uzeo te forice od Vanimija, to je Fegetić. I ono, kasnije će biti Fegete ne bi jevo. Što bebo, ni Fegete ne bi jebo, tvoj nivo jako je bedan, kad im se liče dok te gledam. 3-33, lutkica besna je, trpanje ne prestaje, u minusu on nestaje, perešta kešer, glupi su klinci, u sledećem klipu Duda u bici. 3-33, lutkica besna je, trpanje ne prestaje, u minusu on nestaje, perešta kešer, glupi su klinci, u sledećem... Ok, znači za sad je dobro, ostaje ona 9 i 8 za tekst i spot. Za 10 mi nije, ne znam, jednostavno za mene nije za 10 teksta, a i za spot nije više od 8, tako da ajde da nastavimo. Klipu Duda u bici, 3-33, lutkica besna je, trpanje ne prestaje, u minusu on nestaje, perešta kešer, glupi su klinci, u sledećem klipu Duda u bici. 3-33, lutkica besna je, trpanje ne prestaje, u minusu on nestaje, perešta kešer, glupi su klinci, u sledećem klipu Duda u bici. To će nastavlja da ponavlja svo ovo vreme ili će nešto novo, ajde vidimo. Izgleda je kraj, jeste izgleda je kraj. Dobro. Kraj. Ljudi, znači ostaje ona 9 i 8 za tekst i spot. Znači 17 podijeljeno 2
Da, 17 prema 2, 8,5. 8,5. Ocjena je. Debre ovdje kamera, evo, vrh. 8,5 disek. Vozi, sviđa mi se, znači, isprozivao ga je, sačuo je vože. Tako i treba u distreku, tako da, Rajke, lajkao sam ti klip. I to je bilo to, ljudi, od ovog klipa. Vidio sam u nekom sljedećem, ostavite like, share i subscribe. Vidio sam u nekom sljedećem klipu. Pozdrav!